Šta misle devojka, prostitutka i udata žena dok vode ljubav? Devojka misli, važno je da ne ostanem trudna. Prostitutka misli, nadam se da ovaj dobro plaća. Žena misli, ovaj plafon stvarno mora da se kreči. Ušao deda u apoteku i traži Viagru. Mlada apotekarka u mini suknji se penje na merdevine da dohvati lek. Deda joj gvirka ispod suknje pa viknu, ne treba, nije do mene, do babe je. Mujo i Fata sede na livadi i gledaju kako bik jaše kravu. Upita Fata Muju, kako bik zna da krava sada hoće? A Mujo će, pa bik zna, oseti on to, namiriše. Fata ga gleda onako čudno, pa kaže, a šta je tebi, jesi ti prehladio? Leže muž i žena u krevetu i muž šapne ženi na uvo. Hoćeš da se igramo doktora? A, hoćeš ili državnog ili privatnog, pita žena. Kako to misliš, upita zbunjeni muž. Pa lepo, ako ćeš državnog, onda ćeš da se čekaš 1, 2 do 3 meseca. Ako ćeš privatnog, to će boga mi da te košta 100 evrića. Muž i žena spavaju u krevetu, kad su sred noći začu neka buka. Žena se trgne i uplašeno povika, jao, to mora da je moj muž. Muž kad je to čuo iskoči iz kreveta i trkom pobeže kroz prozor. Vraća se on posle 2 minuta besan i izgreban, te kaže svojoj ženi, objasni ti meni šta to znači mora da je moj muž. A ona će njemu, objasni ti prvo meni što se uplaši i pobeže.